Želim mlečni koktel. Spremite ga mi. Molim vas. Naravno, draga. Meni će trebati sladoled za koktel. Stavit ću u blender nekoliko kašika sladoleda. Odlično, baš je ukusan. Ali ne smem jesti sastojke za koktel. A zatim ću dodati mlijeko. Tako je. I par kapelica crvene jestive boje. Da, odlično. A sada uključujem blender. Čekam da se sve promeša. Gotovo. Sipat ću koktel u čašu. Wow, divno. Pogledajte. Napravit ću šareni koktel. Sipat ću sve boje za redom. O, divno. Baš lepo. Ostalo je dodati šlag i obavezno šarene konfete. Tako je, još slamka i gotovo. Pa šta? Ja imam bolju ideju. Ja ću napraviti koktel od povrća. U blender ću staviti krastavac, paradajz i salatu. Tako je. I na kraju celer. Bako, jesi sigurna da je to dobra ideja? Daj to meni. Bolje zatvori i uključi blender. Okej, hajde da vidimo. O, odlično mi ide. Sipat ću u čašu moj lep koktel. Tako je. Sviđa mi se boja. I slamka od celera. Quentin, šta tu radiš? Kola nije zdrava, zar ne znaš? Jesi spremio koktel? Sheila sigurno voli kolu. To će i biti moj koktel. Sheila, probaj. Pa to je kola. Super, sad ću da probam. Lepa je. A što je dalje? Jao, to miriše na povrće. Uj, i ukus je odvratan. A šta je ovdje? Šareni koktel, baš je lep. Oduševljena sam. Nemojte plakati kad ja pobedim. Imam mentos. Sad ću ga prožvačiti. Ups. Šta je to bilo? Jao, fontana od kole. Quentin, šta si napravio? Eto, sva sam mokra. Kakav užas. Moje kose i odeće, sve mokro. Uskoro mi je rođendan. Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašnu u nju. Zatim šećer, mlijeko i 2 jaja. Poslije ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup. Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. O, da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. O, kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom. Divno, to će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću je u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. Šta da radim sad? Ne. A šta se desilo?
Šta treba spremati? Šta je na crtežu? Piletina. Važi. To nije teško. Dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, preliću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jau, a zašto vi imate torte? Zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. Ova torta izgleda baš dobro. Sad ću je probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostao neću ni da probam. Ova torta je pobedila. Da, pobjeda je moja. A sad mi se jede nešto čokoladno. Ajde, pokažite šta možete. Ja imam M&M's bombone. I još lopticu za ragbi. Ali to sve nije to. A evo čokolade. To mi treba. Sad ću isto biti. Super. A sada otvaram. I sipam čokoladu na lopticu. Da, baš lepo curi. Pogledajte, dobio sam 2 polovine lopte. Sad ih treba spojiti. A unutra ću sipati M&M's bombone. Da, ispalo je super. Ostalo išarati lopticu glazurom. Da, sada to liči na pravu loptu, svaka mi čast. Gotovo. A gdje je baka? Jo, baka je opet zaspala. Nećemo je buditi. Uzela mi je nož. Treba mi sad. I seći ću od torte oblik noge. Odlično. A sada uzimam Nutellu. Preliću tortu sa njom. Nutella ne može biti previše. Super. Odlično mi ide. Zatim ću iseći detalje. Sve treba raditi pažljivo. Čak sam napravila točkovi od čokolade. Pogledajte. A zar to nije prelepo? A evo mojih točkova. Eto, roleri su spremni. To sam ja smislila, da. Jo, baka i dalje spava. Ej, probudi se. A šta? Ne spavam. Preliću brokoli Nutellom. To će biti ukusno i zdravo. A deca moraju jesti povrća. Tako je. Probaj, draga. A gdje je Quentin? Sestro, jesi spremna? Bacam! Hvataj! Jo, Sheila? Ups, pogodio sam. Super! A unutra je bio M&M's. To je jako ukusno. Quentin, odlično si smislio to. A šta je kod ostalih? Sad ću da probam. Je li to brokoli? Odvratno. Ovo liči na roleri. Sad ću probati. Wow, super. Čekajte. Pa možda mogu da se vozam? Sad ću pokušati. Odlično. Pogledajte. Jao, šta je to? Sad ću pasti. Sheila! Dakle, spremite mi, molim vas, krofne. Dobro, mala. Treba sipati testo u aparat za krofne. Da, tako je. Odlično mi ide. Bako, a ja pravim šarene krofne od šarenog testa. Pogledaj. Mislim da će se dopasti maloj. Izgledaju super. O, da, tu su sve boje duge. To je to. Sada zatvaram i čekam. Stvar,
Gde je naše crno testo? O, evo ga, svaka čast. Ja mislim da su najlepše krofne crne. Sad ćete se uveriti u to. O da, to je savršena boja. Pogledajte. O da, divno. A sad mi treba vatra. Baku, bu. Ajoj, nije mi dobro. Bako, jesi li u redu? Ma ne boj se, to Wednesday sprema svoje crne, užasne krofne. Wednesday, prestani da plašiš Baku. Ja nisam kriva što je tako nežna. Dakle, ispeći ću marshmallow. O da, savršeno. A sad ću ukrasiti krofne tečnim marshmallowom. To će biti kao paučina. Divno. Također ću dodati paukove kao ukras. Divno. Završila sam. Stvar, jel ti se sviđaju naše krofne? Da, i meni isto. Baci kocku. Pa dobro, a ja ću posuti krofne šećerom u prahu. To izgleda kao sneg. Divno, svaka mi čast. Ostalo je dodati voće. A lepota. A baka je završila. O, bako, ispalo je super, svaka čast. Hvala, draga. Dakle, moje šarene krofne su također spremne. A sad ću dodati... Sve sam prosula. Ali tako i treba da bude. Super! Ja sam završila. Prijetno mala. Wow, kakva lepota. Jedva čekam da probam vaše ukusne krofne. Hoću da probam prvo ovu krofnu. O da, oduševljena sam. Svaka čast. Wow, ove krofne izgledaju jako dobro. Njam, njam, njam. Ukus je divan. A ove krofne izgledaju jezivo. Ali svakako ću ih probati. Wow, to zaista liči na paučinu. A kakav je ukus? Wednesday, ti si genije. Koga je zabrati kao pobednika? Znam, pobedili su svi. Svaka čast. O da, pobedili smo, super. To? Spremite mi, molim vas, pastu sa škampima. Mnogo ih volim. Naravno, draga. Odličan zadatak. Znam jedan recept koji će vas oduševiti. Stvar, donesi mi sve sastojke iz crne kutije koju sam ti zabranila da otvaraš. Da, a vreme je da napravim kulinarsko remek delo. Nemojte me pitati od čega ću spremiti svoje špagete. To je strašna tajna koju vam nikad neću otkriti. Pa dobro. A reći ću vam nešto. Dodat ću sok od borovnice. A zatim staklene nudle. Samo nemojte nikome reći, to je tajna. Odlično. A vreme je da serviram svoju pastu. A ukrasit ću je hobotnicama. O, za malo da zaboravim. Hvala ti, stvar. Evo našeg sosa. Pogledajte kako divna boja. To je to. I ja sam završila. O, naježila sam se. Da, ja isto. Dobro, ja ću napraviti domaću pastu od brašna. To nije teško. Jao. Apči. Enid, pazi malo, nisi sama ovde. Ups, izvinjavam se.
Dobro, a sad je vreme da dodam jaje. Tako je. Ostalo je sve to promešati. Wow, odlično mi ide. Pogledajte kako veliko testo sam napravila. Sad ga treba podeliti na komade i obojiti u moje omiljene boje. Da, svaki komad će imati svoju boju. Divno! Sada mogu razvaljati testo i iseći ga. Obožavam da kuvam. To je tako zabavno. Odlično! Stavljam sve nudle da se kuvaju. I čekam. Svaka čast, unuko. A kako su moje špagete? Zamagljene su mi naočare. Ne vidim ništa. Gde su klješta? Da, treba staviti testo na tanjir dok se nije zalepilo za šerpu. Odlično! Konačno vidim sve. Za malo da zaboravim da prelijem sve kečapom. Ovako, a vidi moje nudle. Napravila sam jako lepu pastu. Dakle, moj ručak je spreman. Svaka čast, draga. Završili smo. Wow, svaka vam čast. Kako strašna pasta. To više liči na balet. Neću da je probam. Bolje da probam ovu prelepu pastu sa kečapom. Da, izgleda divno. I ukus je super. Oduševljena sam. A sad ću probati ovu pastu. Wow, tu su latice od cveća. Da, oduševljena sam. To je najbolje jelo. Oduševljena sam. Enid, ti si pobedila. Čestitam. To, super! Tako sam se trudila. Uživaj, draga. Hoćete mi spremiti neki lep koktel, jeli? Naravno, mala. Imam šarene bombone za to. Od njih ću napraviti veoma ukusno i lepo piće. Dakle, treba ih samo istopiti fenom. Kako je moćan! Prokletstvo! Isključila sam ga. Dakle, istopit ću bombone, a zatim sipati ih u kalup. Evo mog kalupa. Svaka boja ide u odvojeni kalup. Tako je. Zatim žuta, ljubičasta i naranđasta. Kakva lepota. A sada to sve treba zalediti. Uradit ću to uz pomoć spreja za smrzavanje. Da, završila sam. Kako hladno. Gledajte šta sam napravila. Ovakve lepe jestive čašice koje mogu napuniti sprajtom i šlagom. Dakle, prvo sipam sprajt u svaku čašicu. Tako je. A zatim dodajem šlag. Lepota. Bako, šta se dešava? Jesi li dobro? Celer mi nestaje u blender. Uspela sam. Dakle, zatvaram blender i uključujem. Napravit ću za svoju unuku najlepše piće od povrća i zelenila. To će biti i ukusno i zdravo. To je to. Fuj, bako, jesi sigurna da je to dobra ideja? Miriše užasno. Da, nemam komentar. Ja ću spremiti svoj omiljeni koktel od soka i žele očiju. Prvo ću ukrasiti čašu sirupom, a zatim ću sipati unutra gazirani sok. Tako je. I na kraju ostalo je dodati žele oči.
To će biti ukras. Hvala stvar. Super. Užas. Prijatno, mala. Wow, sve je tako zabavno. Probat ću prvo ovaj koktel. Wow, prelepo. A kakva je to čaša? Jestiva, ozbiljno? Kiselo! Hitno treba popiti nešto slatko. Uj, kakav je to smrad! Odvratno! O, da! Konačno! Kako prija! I žele oči su super! Oduševljena sam! A Wednesday pobedila! Čestitam! Konačno. To nije fair.